Probajte ovu eksploziju ukusa. Ali par excellence. Idemo da napravimo jednu vrhunsku pitu sa spanaćem i feta sirom. Znači, treba nam, ovako uzet ćemo jedan tiganj, pinjole, znate šta su u šišarkama, ih ima, 100 grama pinjola, stavit ćemo ih ovako sa svojim tiganjom, da ih tostiramo malo, odmah na vatru. Pinjole su dobre, znači ko ima problem sa povišenim krvnim pritiskom ili sa holesterolom, tako da njih ćemo koristiti. Ovdje imam nekih 300 grama feta sira, 5 jaja, svež spanać. Znači, uzet ćemo, ako se pinjole tostiraju tamo u tiganju, uzet ćemo 5 jaja, razbit ćemo ovdje u istu činiju sve sa ovim sirom. Dva, tri. Evo, četvrto i peto. Četiri. Pet. Znači, dodali smo sir, jaja, izmutit ćemo sve ovo. Sir ćemo da izdrobimo, naravno, viljuškom. Sve ide brzo, znači, pita je veoma jednostavna, sve u jednu činiju. Znači, izdrobite sir, sjedinite sa jajima sve zajedno. Znači, 5 jaja, 300 grama fete. Ja ću sada dodam, možete dodati cheddar sir ili parmezan. Ja ću dodam otprilike jedno 30 grama parmezana ovdje. Trideset grama parmezana. Malo da mu da drugačiju notu. Ili sir koji volite do vas je. Ok. Znači, dodat ćemo malo bibera. Nemojte preterivati sa soli, pošto je feta slana, dodat ćemo malo soli. Suvih začina origano, jednu kafenu kašiku origana. Evo ovoliko. Promešamo sve ovo dobro. Ništa, pinjole smo istostirali. Uzimamo pinjole i spuštamo ih unutra u sir i ova jaja. Idemo s tiganjom odmah na vatru. Malo ćemo da navoljimo tiganj. I spuštamo spanać. Njemu ne treba puno, 45 sekundi do minut, on će da spladne dole i onda je to spremno za... Malo sam je napravio ovdje nereda, ali tako je to u kuhinji, ne može drugačije. Ok, sačekamo malo, za to vreme uzet ćemo ove, što bi rekli, mašice. Sad ćemo malo da dodamo soli, ne puno. Dodali smo malo soli, uzet ćemo muskatni orah, preći 10 puta preko ove male rendice, unutra pravu spanać. Redamo koru jednog limunova spanać. Dodamo jedan komad putera unutra. Kao što možda vidite, spanać je gotov za minut. Idemo da sjedinimo sve ovo. Kao što sam rekao, vraćamo se da sjedinimo sve to. Ovdje smo ubacili pinjole. Znači sad ćemo spustimo i
spanać. Ova pita se sprema u ovom tiganju kompletno. Sad ću samo da obrišem tiganj. Uzmem ubrus. Malo da ga obrišem. Tiganj od ovoga spanaća. I to je to. Stavljamo tiganj nazad. Znači ovo smo sjedinili i to je sve spremno. Nadev. Ide ovu stranu. Znači uzimamo papir za pečenje. Idemo sa njim pod mlaz vode. Stavimo ga pod mlaz vode. Jedan, drugi. Znači imamo ovdje jedan papir, imamo drugi papir. Sad uzimamo kore. Naravno ja pravim od gotovih kora. To sam zaboravio da napomenem. Reru palim da se greje na 200 stepeni. Ok, uzimamo gotove kore. Ove su onako malo veće, pa ću ih ređati 2 po 2. Evo ovako. Uzimamo malo ulja, preprskamo preko njih. Stavljamo malo paprike. Znači možete koristiti ili ruke ili četkicu. Ja ću četkicu zato što moram više slojeva ćemo stavljati ovdje. Iskoristimo jedno 4 sloja pošto su tanke. Znači ovo je prvi. Idemo drugi sloj. Znači ovdje šta god, kako vam izgleda da dobro, loše, nema ovdje greške, verujte mi. Kako god da ređete, nećete pogrešiti. Ulje, paprika, puder, slatku papriku. Premažemo. Znači šta treba da uradim? Treba da ubacim tiganj tačno negde na pola, što bi rekli. Evo ovako. Malo jače još. Evo ovako, na pola. I onda ćemo pomognemo s rukom da ove sve kore ubacimo. Hukne li nema veze, ima više slojeva. Znači, ubacujemo ovako. Ređemo dole, što bi rekli, da lepo legne na dno. To je to. Uzimamo ovu smesu koju smo napravili i spuštamo smesu unutra. Ubacujemo smesu koju smo napravili, rasporedimo samo ovako okolo. Ako mene pitate, posljednji će biti dodir. Još malo sira gore. Ja volim parmezan, vi možete neki drugi.
od volje vam je. Znači ovdje nema greške, ovo je pita, kućna varijanta, promašaja nema. To je to. Zatvaramo i skidamo. Evo Irena pišti, gotovo je. Da idemo. Zatvaramo i skidam, evo ga papir. Znači, ne možete ovdje pogrešiti. Ako pokidate nešto, ima više slojeva, nema greške. Znači, samo je ubacite unutra ovako, zatvorite ovu stranu. Gdje je papir? Evo ga. Samo ubacite ovako, ne sekirajte se ništa. Ovaj papir ovdje što vam je ostao viška, samo uzmete ovako rukom i iscepate ga. Ne sekirajte se ništa. Ovo nek ostane, bit će nam lakše posle da izvadimo pitu. Znači evo kako ja napravim ovako. Uzet ću još malo ulje od gore da preprskam, da bude lahrskavija korica. Idemo prvo na ringlu, da je od dole zapečamo bukvalno 2 minuta. Evo, ali bukvalno smo je 2 minuta, podignemo ovako papir, ne može da se možda i vidi, da uhvati malo koricu samo. Kad je uhvatila koricu, uzimamo malo ruzmarina, bacajte malo ruzmarina od gore. Idemo pravu renu sada. Znači idemo u renu na 200 stepeni 20 minuta. Vidimo se, drugari. Posle nekih 20-25 minuta naša pita je gotova. Malo da se ladne i sa papirom je uzimamo vamo, prebacujemo na dasku i da probamo. Ako pitate mene, ova moja pita sa spanaćem i feta sirom je spremna. Pa da probamo. Ako pitate mene, ova pita sa spanaćom i feta sirom je spremna. Moja pita sa spanaćom je spremna. Za moj ukus, ja volim zelenu salatu, u stvari volim sav zeleniš. Tako da malo zelene salate sa ovom pitom dobro dođe. Da vidimo šta smo spremili. Ljudi, uopšte nije loše. Ovo je top. Ako mene pitate, nemojte propustiti ovo. Probajte, napravite. Pita sa pinjolama, spanaćem i feta sirom. Top kombinacija. Nebitno kako bacate i slažete ove kore. Znači, tu ne možete pogrešiti. Izgleda ovako i onako, ali kad se ispeče, izgleda top. Najdu domaćice i bolje nego ja. Probajte ovu eksploziju ukusa. Ali par excellence.
Ne. Nema dalje. Ako vam se sviđa, pardon, ako vam se sviđa kako ja kuvam i na moj neki način na koji ovo sve pripremam, zapratite moj YouTube kanal Dalibor Soul Food. Vidimo se, drugari, sljedeći put. Prijatno i doviđenja. Ovo je stvarno dobro.